Pozdrav, dragi moji rakovi, dobrodošli ponovo na Zelda Tarot kanal. Danas radimo još jedno kolektivno čitanje za vas, dragi rakovi. Dakle, ako imate sunce, mesec, podznak, rakovo može rezonovati sa vama. Svakako čitanje je kolektivno, tako da neće rezonovati sa svakim znakom. Ukoliko ovde ne bude neka poruka za vas, pogledajte za svoj podznak, za svoj mesec, Veneru i Marsa u kom su znaku. Možda baš tamo čeka neka prilika i čeka neka poruka da je čujete. Svakako uzmite samo ono što rezonuje sa vama, ono što ne rezonuje odložite i pratite svoju intuiciju. E pa rakovi, ovo čitanje biće vezano za prilike do kraja meseca, dakle do kraja avgusta, da vidimo kakve su nam tu energije. Kao što znate, vi ovde raspolažete energijama, vi ih dodeljujete, ja ih samo čitam i tumačim. Pa da vidimo, ono što je važno da znate jeste da vi držite kormilo svog života i uzmite samo ono što rezonuje, ono što ne rezonuje, odložite i pratite svoju intuiciju. E pa ovako možemo krenuti, karte su dobro promešane, očišćene naravno i imamo sljedeći setup od tri glavne energije sa klarifikacijama. Počinjemo sa pažom, odnosno princezom mačeva. Neko ovde mrsi konce, boga mi, šta je ovo? Samo ono što bih želela još da napomenem jeste da ovo čitanje može rezonovati sa bilo kojim segmentom vašeg života, dakle situacijom, da li je ona vezana za ljubav, novac, karijeru, partnerstvo. Vi ovde raspodeljujete energije i zaista može se odnositi na različite sektore. E pa da vidimo. Dakle, kao što smo rekli, paž mačeva. Ovo je vazdušna energija, moguće da imate posla sa nekim vazdušnim znakom. Ovo također može biti i mlađa osoba, da li je muška ili ženska, ali ovo je neko ko je onako ljuta papričica, ja bih tako rekla ovde. Nekako ne može da se smiri, a i vama je nekako teško sa ovom osobom da je ukrotite ako se o tome radi. Svakako osoba je mlađa sigurno od vas ili bar duho mlađa. Ali vidjet ćemo u klarifikaciji na što se to konkretno ovdje odnosi. Dalje imamo kralja pentakla. Wow! E sad ovo je starija osoba od vas. Sad ovo može biti vaš partner, vaš neko iz vaše porodice, vaš šef, neko ko je na važnom mestu, neko ko je na strateški važnom mestu da može da donosi odluke. Ja bih rekla da je ovo vrlo, vrlo situirana osoba, ali isto tako i vrlo odgovorna. Moguće je da se nalazi u znaku, u nekom zemljanom znaku, dakle bik, jarac ili devica, ili da ima neke planete u zemljanom znaku, ali ovo je neko ko je baš onako situiran. Eto, možda je ovo neko ko dosta brine o vama, isto tako. Ali jako, jako važna osoba u vašoj situaciji. Idemo dalje. Desetka štapova. Desetka štapova, dragi moji rakovi, vi ste ovde na umoru, što bi se reklo, ali nije sve tako crno. Vidite, tu je mesec, još malo pa će da svane. Desetka štapova označava da ste vi dosta, dosta preuzeli na svoja pleća, da ste vi dosta stvari preuzeli da vi završavate, dosta se investirate, zaista puno, puno energije, ljubavi, pažnje, možda i novca, zaista za neke od vas vi dajete u neku situaciju. E sad, da li je to prepoznato ili ne, to vi najbolje znate, ali ono što vam mogu reći iz energije ove karte desetka štapova jeste da sve to što je na vašim leđima, uskoro ćete vi to moći da odložite. Dakle, desetka je progresija do sljedećeg ciklusa, desetka je posljednji stadijum, završetak ciklusa, tako da možete očekivati olakšanje u narednom periodu definitivno. E sada da vidimo klarifikacija desetka, četvorka, izvinite, kupova i paž mačeva. Moguće da se neki od vas premišljaju da li da nešto ponude ovoj mlađoj osobi.
Sada, da li je to partnerstvo, veza, brak, posao, nešto drugo, ali vi razmišljate o tome. Sada, za neke od vas može se desiti da ste vi imali u bližoj budućnosti neku vrstu razočarenja kada ste nekome nešto nudili. Ovo će rezonovati samo za neke od vas. Pa se iz tog razloga sada onako možda i snebivate da li je to dobra odluka. Dragi moji, ukoliko vi smatrate da jeste, zaista idite onako hrabro u sve to, ali prethodno napravite analizu, naravno. Tako da vi ovde možda i očekujete da se ova osoba nekako promeni ili izmeni ili čak neki od vas možda razmišljaju kada vi ponudite ovoj osobi da će ona se nekako promeniti. Vrlo je bitno da znate da se ljudi nikada ne menjaju zbog drugih ljudi. Oni se uvek menjaju zbog sebe. Kada spoznaju, samo onda kada spoznaju da je to nešto što njima koristi, onda će se promeniti, ali će se promeniti onda kada oni shvate da je vreme i potrebno da oni to žele, jer jako teško da će se neko promeniti zbog neke druge osobe. To može biti u nekoj meri, ali neka onako korenita transformacija, to je ipak nešto što dolazi onako iznutra. Tako da eto, razmislite na kakvom se putu vi ovde nalazite i kako vidite tu vašu situaciju. Imamo dvojku pentakla. Dvojka pentakla koja klarifikuje kralja pentakla. Wow! Vidite, moguće je da ovaj kralj pentakla vama baš pomaže. Ali isto tako može se desiti da ovo kralj pentakla koji nekad dođe pa se distancira. Pa dođe pa se distancira. Eto, vidite, moguće je da je tu neka situacija žongliranja. U svemu ovome. Sad možda je ovo neka osoba koja je u drugačijem statusu od vas, pa iz tog razloga imamo ovu situaciju, ali ja ovde verujem da neki od vas bi zaista želeli da znaju na čemu se nalaze ovde. Tako da dobro razmislite kako želite da pristupite i pazite šta želite. Je li tako? Dalje imamo veliku arkanu sud. Dragi moji, ukoliko zaista imate posla sa nekim institucijama, ovo može biti energija za to, pogotovo ukoliko ste vi dugoročno u nekom procesu, što može ukazivati ova desetka štapova takođe, ali sud ovde kao karta promene ukazuje na to da će neka istina da izađe na videlo. Tako da baš onako ovo će biti na neki način i poziv za vas. Moguće da ćete vi ovdje doživjeti neku ličnu transformaciju ovim spoznajom i ovim saznanjem. Da možete da eto odložite sve to što je na vašim plećima i da možete da napravite neku strategiju za vas koja je onako dugoročna i koja odgovara vama. Ali bilo kako bilo, ovo isto tako može značiti sud kao neki poziv. U smislu da vi dobijate poziv da uradite nešto. U smislu ako ste nešto dugo kontemplirali, ukoliko ste u nekim razmišljanjima, možda dobijete taj dodatni energetski onako boost da krenete nešto da radite. Ali pre svega bih rekla ovde da će istina nekako vas da oslobodi nečega i da će zaista ovo biti istina koja će onako, ova informacija će biti dostupna svima. Dakle, ovo neće biti podeljeno samo u jednom užem krugu ljudi, ovo će biti informacija koju će svi da čuju i svi će nekako saznati tu istinu koja je važna za vašu situaciju. Eto, to mogu da vam kažem iz energije ove karte. Takođe, ovo je velika arkana, dakle, ovo je promena koja se dešava. Možda je upravo ovo promena koju ste vi čekali. Isto tako. I na neki način ja bih rekla za neke od vas ovo je nagrada. Jer ovom promenom, ovom spoznajom vi ulazite u apsolutno nov, svež ciklus. Eto, dragi moji.
Ja se nadam da se ovo vama dopalo. Pišite mi u komentarima koje teme biste želi da obrađujemo u smislu energetike i čitanja karata takođe. Tako da eto, ja ću uzeti u obzir sve vaše predloge pa možemo da napravimo nešto onako baš interesantno. Svakako pišite mi u komentarima kako je ovo rezonovalo sa vama, da li vas je motivisalo, da li vam je pomoglo da prosto spoznate neke stvari na koje niste gledali na takav način. Isto me interesuje generalno kada slušate moja čitanja, da li je to nešto što vama prija, da li ste primijetili neku promjenu u vašem načinu reagovanja, možda na neke situacije, da li ste primijetili da ste malo podigli svoju vibraciju također, tako da eto, sve me to interesuje. Ukoliko se naravno osjećate komforno, vi to podelite, meni će biti drago, pa eto, možemo da pričamo u komentarima. Hvala vam puno na slušanju, nadam se da vam se dopalo, a mi se vidimo u nekom sljedećem čitanju. Veliki pozdrav, vaša Zelda.